Bench Protein. Čisti i prirodni sastojci. Hodao sam desnom stranom puta, koji normalno nije bio niti osvetljen, niti imao trotoar. Čuo sam zvuk automobila pozadi. Ali, znate, moj čale ima običaj da se skloni ovako sa strane, znači kad idu kola pozadi, on se skloni sa strane, kola prođu i on nastavi tako. I ja sam to nekad radio, ono, povremeno, ali mogu da kažem da u 80% slučaja ja kad idem ulicom, znači kad nema trotoar, ja gledam ili u mobilni ili nešto i samo cepam, što je greška. Šta se desi? Znači, čuo sam kola kao i svaki put, ništa ti ne možeš da misliš šta će nešto se desi. Mobilni sam držao u levoj ruci i što je jako čudno, vidjet ćete posle šta je čudno, zašto sam rekao da sam držao mobilni u levoj ruci. Tragično je da tako neke, znači, male neke stvari, znači da sam se sklonio desno jedan korak, ništa se ne bi desilo. Znači, 3 sekunde mogu da ti odluče tok celog života kasnije, što je jako... možemo da kažemo nije fair, ali ako sam ja uliko stari mislim da je život fair, onda sam budala. Tako da, znači neke stvari koje vam se... I posle te, o tim sekundama posle sam razmišljao, znači ne možete da verujete koliko. Samo, znači ono vam je u glavi zašto se nisam sklonio, zašto nisam pogledao, ali prošlost ne možeš da promeniš. I ovde sam zapisao u mobilnom baš šta treba da se, neke beleške, šta treba da vam kažem, jer... To toliko stvari se izdešavalo da sam morao jutros nešto da ispišem, da ne zaboravim. Znači, prvu stvar koju sam htio da vam kažem je da koliko ja, recimo, ja sam imao zapaljenje pluća kad sam bio mali, teo sam da umrem tu. Imao sam, pala mi je kugla na glavu, to mi čale bacio onu kuglu, nije na glavu, na nogu, nije na glavu. Na glavu mi je pao blok, znači imam ovde još rupicu, tu imam rupicu, pao mi je blok kad sam igrao košarku. Da, ja sam igrao košarku. To je bolilo, lomio sam ove zube ovde, zato što i operisao sam gore cistu, neku sam imao, nabio sam, i to mogu da vam pričam, ali to je druga priča. Znači, imao sam toliko bola u životu, ne znam šta, dobro, te temperature i to neću ni da pominjem, ali dosta bola sam preživio, ali mogu da vam kažem jednu stvar, zašto vam sve pričam. Znači, jedna stvar, ja nisam bio svestan koliko nešto može da boli. Znači, evo, ja sad ne mogu da vam opišem to koliko boli. Ali nije fora, kad vas boli nešto, jedan dan vas boli zub ili stomak ili to prođe. Ali dugoročno kad se vi patite, ta bol postaje još gora, još veća i to nikako ne može da stane. Ja nisam shvatio, ja sam se čudio, ja sam ovako ležao, ja znam da to nije prirodno tako da se desi. A tako nešto kad bi se desilo u prirodi, kad bi te udario slon, ti bi lego sa strane, bolalo bi te dan, dva, ti bi crko. Znači, bukvalno bi crko. Ali, znači, ja sam se pitao kako može nešto ovoliko da boli čoveče. Kako može? Znači, nisam verovao da nešto... Sad, ljudi koji će gledati ovo, reći će kao, ba nije to ništa, kao mogle gore da se desi. Mogle gore da se desi, normalno. Bol u nervima, ja nisam shvatio, ja to nisam shvatio, ali da ne dužim priču, da se vratim na pravu priču. Pa ćemo da cepamo do kraja, da vidimo šta se sve izdešavalo. I ovaj klip neću mnogo da editujem, znači, biće mini dokumentarac, bukvalno, znači, gledajte iz 10 puta, iz 5 puta, uopšte me ne zanima, znači, da vam bude zanimljivo nešto. Ovo je moje, ajde kažem, neka ispovest kao šta mi se desilo, jer vas mnoge zanima, tako da, ono, možda nešto naučite iz ovoga, verovatno hoćete. Znači, išao sam sa te desne strane, čuo sam kola i ono, hit and run, znači normalna situacija, udari vas neko i pobegne. Pitali su me da li znam ko me udario, nemam pojma. Evo, verujte mi, i uopšte me toliko ne zanima ko me udario. Sad, ovo će vam biti čudno, ali ja uvek krivim sebe, bilo šta da se desi, da li sam 20% kriv ili 100%, ja uvek krivim sebe. Znači, ja sam kriv što se to desilo. I to je to, znači ja neću uopšte da kažem, on je kriv, taj jeste kriv, ta budala što me udarila, znači nije me videla, ja nisam išao na sred ulice. Ali jednostavno ja krivim sebe i kad sam
došao do te tačke da sam okrivio sebe, bilo mi je mnogo lakše, verujte mi. I kako me je udario, ja sam se, znači, ovako bacio i okretao sam se malo dole i stao sam ovako, stao sam na stomak. I ono, nisam znao šta se, uopšte bio sam izgubljen, tako reći. To vam je ono, u 3 sekunde se desi, tak, crš, to je to, znači, to, tako bi mogo da obesim. Neću da kažem da me mnogo bolelo kad me udario, i bio sam sam, znači, admin je napisao tamo na stranici, sećam se ono nešto, bio sam sam, iza mene je bilo nekoliko likova, koji su posle dotrčali, normalno sve ono, jesi dobro, se dere nešto. Ja kažem, dobro sam, ali ono, nisam rekao dobro sam, nego, dobro, znaš, izgubljen sam bio, nisam znao gde. I što je, zašto sam rekao za mobilni, bilo je zanimljivo, meni je mobilni bio u ruci. Znači, ja nisam ispustio mobilni kad me on udario, otkotrljao sam se i mobilni mi je bio u ruci. Ne znam uopšte, znači, koja to fora bila da nisam ispustio mobilni, ali eto, i to je malo i ono, i smešno. Znači, oni su sve normalno zvali bolnicu, došla kola, stavili me tu, ja opet, ja nisam znao gde teram, ja nisam znao šta, da skratim, znači, tamo, ono, CT scan, šta je bilo, unutrašnje krvarenje nemam nikako, malo sam bio raskrvario noge, tu neke ožiljke sam imao što sam posle operisao, znači, imao sam neke ožiljke, neki kamenčići, neko šiblje, nemam pojma, me je zakačilo. Iskrivila, znači kičma mi je se iskrivila, nisam polomio kičmu niti ništa, ali od udarca malo mi je, kako bih rekao, izgubila pravac. Znači nije bila prava, nego je malo ušenuta. I prvu stvar koju mi je doktor rekao, kaže, pošto sam bio ovde, počeo već da plavim, crveno, zeleno, ne znam koje boje su bile. Doktor, prvu stvar koju mi je rekao, jedan kaže, kako, kaže, ti nisi polomio ništa? Meni, kaže, nije jasno. Kako tebi ništa nije puklo, kaže, meni nije jasno. Ali kasnije mi je rekao, bolje da ti je nešto puklo, što ćemo da vidimo kasnije. Dalje, prva noć, znači oni su mu ušpricali nekim painkillerima sigurno, to jest ne sigurno, nego jesu. I ja sam bio izgubljen, mogu da kažem, prvog dana, jer nisam uopšte znao, mislio sam šta, ležat ću tu dva dana, sad nešto, idem kući, ja ništa, to nije posebno ništa za mene, ja sam, šta, znaš. Mada nisam ni u tom trenutku osjećao desnu nogu, onako kad je udariš, kao da je daska, znači, tnk, tnk, ovako, nemaš osjećaj nešto, a levu sam već ja mogao ovako da pomeram malo, i bilo je utrnuto, ja sam mislio to je samo malo neki efekat, znaš, ono, i oni isto doktor, ništa mi niko nije rekao, kao, leži ti tu malo, ono, znaš, ništa nije bilo posebno. Već, budim se ja drugog dana, zato što kad su me ušpricali onim painkillerima, ja nikad nisam nikakvu drogu koristio i onda meni je organizam, bilo šta da mu daš, bilo kakvu drogu, ja mnogo dobro reagujem na to, to jest, delo je duplo na mene delo nego kod normalnog čoveka, tako bi se izrazio. Znači, budim se ujutru, gladan sam kao vuk, a oni mi donose, znači i ovo je katastrofa jedna o kojoj možda se priča, oni ti ujutru donose u bolnici da jedeš, jedno kuvano jaje, viršlu i neki hleb, i neki griz. Ja sam jeo 5 jaja, pre kuvana, znači ono, 5 belanca i 2-3 žumanca, oni mi donose jedno jaje ujutru. I viršlo. Pazi. Taj što radi tamo, mislim, ja ne znam, u bolnici bi trebali da imaju ljudi koji znaju dosta o ishrani, ali to je obratno. I neću da pričam u kojoj bolnici sam bio, niti gde mi se šta desilo, zato što jednostavno dešavale su se neke radnje koje nisu trebale da se dešavaju, tako da, a i za vas nije bitno za ovu priču. Jedem ja to u viršu, te gluposti, i već počinjem da shvatam u kom se problemu nalazim. Ja vidim da mene neko ovde laže. Počeo sam odmah normalno, svaki normalan čovjek poče da razmišlja šta ću da radim sad, ne mogu da hodam, nemam noge. Ali to, taj osjećaj, jako je teško objasniti. Ja sad vama ne mogu da objasnim, kad vi sad ustanete iz kreveta i vi hodate, kao ništa to, to je opušteno. Ja sam posle, možda 2 nedelje, gleda one ljude kako hodaju i meni mozak
misli kao kako je to moguće da neko hoda. Znači, to su neke ludosti. Ja gledam kako je neko, kako moguće da hoda neko. Znaš, ja sam predizao ono 150 kila na čučanj pet puta, ja sad gledam čoveka kako hoda, ja ne znam kako to moguće, razumeš? Ali da vidim šta je bilo dalje, jer hoću da vam pričam onako ukratko, mada je teško da... Da, jedino je nedeljom, to sam napisao, to sam zapamtio, nedeljom je bio batak, jedino je to bilo dobro. Nedeljom je uvek bio batak, znači zato što sam bio u bolnici ono 3 meseca, tako da znam, nedeljom je jedino bio batak, dobar. Ja se sad malo izezam, ali nije ovo za zezanje baš. Tek sam kasnije počeo da kupujem ovas, ujutru sam počeo da jedem ovas i vodu. Znači to mi je bilo najbolje ugljene hidrate, bolje nego onaj hleb buđavi što su mi dali. I normalno jaja, ja sam znao, zato što sam pre čitao kalcijumu. Kalcijum iz ljuske jajeta je mnogo dobar, tako da, pošto nisam imao kalcijum odakle da uzem, oni ti daju neki sirap buđavi isto. Znači to nije, znači ja sam jeo jaje i kalcijum, jeo sam i ljusku. Znači jeo, svaki dan sam jeo ljusku da bi imao kalcijum. Znači to sam radio, ljusku jajeta sam svaki dan jeo. E, treća noć, ljudi, to je... Ja mislim da to, posle treće noći ja sam shvatio i ono, govorio sam u sebi kako, znači, treću noć treba svaki onaj iz ISIS-a terorista da preživi. Ja sam treću noć preživeo, jer mogu da kažem, evo, ja sam iskren uvek prema vama. Ja nisam znao, na primjer, u bolnici da imaš ovo dugme ovde. Oni su mi sigurno rekli, ja sam to zaboravio, ja šta sam sve razmišljao. Znači, imaš dugme da pozoveš ako noću te boli nešto ili nešto ti se desi. Znači, ja sam mogao da rovem, ali kad me počela je bol oko 12 noću, ja sam cele noći preživao, nisam spavao uopšte, od 12 do 8 ja sam patio, gurao sam onu flašicu za vodu ispod kičme, pokušavao sam nešto. Tu sam, ne mogu da vam opišem tu noć, to je toliko bolno bilo, ja sam pokušavao da nađem neku poziciju, nešto sam se okretao i tu sam shvatio i pričao sam, sećam se ovako, ležem i rekao kako neko može da muči nekog mamu umrt, znači tu sam video svako taj iz ISIS-a, taj treba ili od, ne znam, ISIS, to lupam sad, znači bilo ko je mučio ljude, bilo da je hrišćanin ili ne znam šta, musliman ili bilo šta, treba tu da, takvu jednu noć da preživi. Znači, posle takve noći njemu ne bi bilo, ne bi mu palo na pamet da muči neko. Znači, ja sam se mučio tu 8 sati, ja nisam znao, ja sam mogao da pozovem da mi da neki tramadol nešto, ja to nisam znao, ali mogao sam da se derem, da rovem, ali sam hteo da vidim koliko mogu da preživim. I ujutru kad je došla ona me gleda, ja sam bio beo kao sir, i ovako, gledao sam, ja nisam spavao uopšte, to mnogo bolalo, ja to ne mogu da opišem koliko bolalo. I ona mi da painkiller, levo, desno, opet spavam jedno 2 sata od painkillera, opet jaje ujutro ono buđevo. I tako su prolazili dani. Ali mogu da kažem, to je jedna od najgorih noći u mom životu. Znači, evo, iza sestre nešto da kažem. Znači, možda sam upoznao jedno 5-6 sestara. Dve su bile jako loše prema meni, a jedna, znači evo, sad ja sam ono protiv nasilja na ženama i tako to. Ali pazite foru, znači ja ležim ono polumrtav, nepokretan, sve me boli, ja zovem, reko daj mi painkiller, boli me sve živo, znaš. A ona riba na Viberu ovako, znači priča sa nekim ko zna ko s kim. Znaš, ona uđe i kao ja, i ovako kao ja, znaš. Pazi, ona radi tu i ona uđe i nju mrzi da ti, kao ja joj tražim nešto što je, znaš. Znači ona dođe, ja, znaš, sad ovaj me smara, treba da mu dam painkiller, znaš. Zamisli vi ko tu radi, znači ja sam rekao. Da sam, evo ovo ozbiljno iskreno kažem, bez ikakvog straha, znači, da sam ja imao noge u tom trenutku, a ne u tom trenutku, ta se tako ponašala 3 meseca. Bile su neke dobre, pričao sam sa nekim, one dođu, pričamo malo, ne znam, neka ima muža, pričaju šta je ovo, ono, naročito ona što donosi hranu, isto dobra žena, uvek smo pričali, tako to. Ali ta riba, znači, evo, ja sad ovako iskreno i ozbiljno kažem, znači, da sam ja imao noge, ja bi ustao, znači, ja koji patim, ja bi ustao i istucao bi joj glavu bez ikakve žalbe. Znači, zamislite vi čovek koji leži i ona kao, ja, i onda čekaš je 15 minuta, ja patim, ona možda dođe za minut, ne ona na Viberu tamo. Znači. Posle 9 dana mene je
počelo ozbiljno da boli, neke ranice su počele već da, nisu ranice, ali onako crveno mi je bilo, zato što sam ležao uvek, onako kako su me stavili, tako sam ležao, ja nisam mogu se pomeriti ni levo ni desno, uvek sam tako ležao i onda počelo mnogo da me boli, ja sam to pokušavao malo levo desno, ali počelo mnogo da me boli ovde oko leđa i zato što sam pravio pritisak, ja sam imao 87 kila kad sam imao nesreću, onda pritisak sam imao i dobro je što je jedan doktor znao za krevet za naduvavanje. Znači, to jest ne naduvavanje, nego pumpa se pa se spušta, pa se pumpa pa se spušta, taj krevet mi je mnogo pomogao, znači 9. dana to smo promenili, tako da to mi je bilo ono, ali to su isto ozbiljni bolovi, patnje, to opet ne mogu da vam to opišem, znači kad vas boli tako nešto. Upravo ja mislim tu kad sam taj krevet, kad su mi menjali taj dušek, osetio sam bol zato što su trebali da me podignu i obrnu. Znači, hteli su kao da vidimo da li može na stomak, levo desno. I jedan me uhvatio za jednu nogu, jedan za drugu nogu, ovo je za iza i kao da me obrnu, znaš. I to, tu bol isto mogu da kažem da sam rovao. Znači, nisam ništa, sećam se ovako, gledam i oni kako počeli da me dižu. Ja sam počeo da rovem. Znači, taj bol ovde oko kuka. Ja sam rekao ovako, ja mislim da me cela bolnica čula, to toliko boli, pazi, oni me ja nema šansi, oni me vraćaju, znači to toliko boli, ja ne mogu, znači to se sećam, baš sam teo i to da vam kažem. E sad, znači tu smo stavili taj dušek i stvarno mi je pomogao, ono, 20. dana već, znači ovo moram da vam kažem, i nikad, znači sve što vam kažem, to je istina, nije me sramota ništa što ću da vam kažem, znači, 20. dana sam već počeo da ludim, bukvalno. Sećam se, ležao sam ovako i gledam ono CNN, tad je bilo ono izbori u Americi, tako da sam to pratio ono dosta i ono ležim. Nisam spavao, znači svake noći sam spavao po 2-3 sata i ja kad ovo kažem ljudi, ja, znači ja 2,5 meseca nisam spavao uopšte. Ja to kad kažem ljudima, ali ne, ja nisam, zbog toga sam i najviše propao, ja da sam uvek spavao kako treba, ja bio davno. Znači ja nisam spavao od bolova, nisam mogao da zaspim. Znači, to je spavanje, ti spavaš 2 sata, ali se budiš još gori nego kad si zaspao, znači umorniji. Pokušavali smo s nekim tabletama za spavanje, oni mi daju tabletu za spavanje, ja samo ovako. Znači, ne mogu da zaspim, nego samo sam ono, a možda mi daju neku narkozu ili nešto da zaspim, ali nije to to. I onda sam rekao, nemoj ništa da mi dajete više, znači, bolje da probam da ovako, znači, da probam na prirodno. 20. dana, znači tog sećam se ovako, više nisam znao. Ako ste gledali onaj film, ima jedan film gde je neka bokserka kao povredila kičmu i onda na kraju legla i samo je mogla glavu da pomera. Ona je bila gore od mene, ali to je otprilike to kad, ako pogledate taj film, to je u stvari ista situacija koja je. Ja se sećam ovako, gledam, ne znam više šta se dešava i sećam se one šipke ovako koje stoji gore, ja je gledam ovako. Znači, to je neko beznađe i meni glava počinje se drma, samo od sebe, ja ovako, ja ludim, gotovo, ja, ali pazi, jedan deo mozga ti zna da ludiš, ali ti ne možeš da kontroliš onaj drugi. Ja se drmam nešto tu, reko, šta je sad ovo, znaš, ne mogu da zaustavim, znaš. Ja zovem onu, daj mi reko neki, ne, ali nisam mogao ja tako da kažem, ja sam mu pričao ako daj mi neki, znaš, ja da sam mogao ovako da pričam kao što sad pričam, oni bi mi dali sve živo, jer opet glas je, ako im daj mi nešto za glavu, znaš, daj mi, poludeću, razumeš. Oni su mi dali čak nešto prirodno, nešto na bazi valerijani i tako dalje, tako da mi je to baš pomoglo, ali kasnije nije toliko. E, sad ću da preskočim dobar deo, jer svi dani su otprilike isti, u suštini ne znaš šta će da se desi, kad će da se desi. Nema potrebe da vam ja pričam o to. Znači, svaki dan je patnja, svaki dan je ono razmišljanje, ali samo ću vam reći neke segmente, onako, depresije. Sanjao sam dosta kako igram fudbal, to me dosta pogađalo. Znači, telo izgleda hoće da hoda, jer ti ne hodaš. Jer ja nisam tako koncipiran, ja sam stalno vežbao, trčao, fizički moram nešto da radim, da bi bio normalno ni u glavi. A kad fizički nešto ne radiš, jer to je neprirodno stanje da ti ležiš samo ovako, ja to ne mogu. Znači, ti imaš, znači osjećaš se da imaš energiju ovde toliku, da možeš da ne znam šta uradiš, ali ne možeš da uradiš, znači te je teško objasniti. Tako da ono, sećam se nekad, evo neke samo ludosti ću da vam kažem. Gledam one izbore ono, u Americi, Trump i Hillary,
sad će nekom da bude smešno, pa namerno vam baš i ovo pričam, znači ja se ono zaspim u dva, budim se u tri. I ja se budim i gledam svoje noge. Znači, evo ovo vam pričam iskreno, znači gledam svoje noge i ja mislim da mi je leva noga Trump, a desna Hillary. I ja to gledam ovako, čoveče, znači to su neke od nespavanja, ja gledam, ja gledam šta je ovo. Znači, gledam Hillary i Trump su mi na nogama, čoveče. Katastrofa. Onda sam imao, ovo je jako teško što ću sada vam kažem, znači budiš... Kad se nađete u takvoj situaciji, vi mislite sad, evo, ja sam kao Niksa, ja ću sad, ja sam jak, verujte mi, koliko god da ste jaki, ima nešto jače od vas. Nešto što će da vas natera da se ubijete. Ja sam se, znači, dnevno razmišljaš 100 puta da se ubiješ, znači 100 puta. Ne daj Bože da imaš ti tu pištolj pri ruci. Znači, ja sećam se, legnem, zamislite ovu situaciju, legneš u dva. Sanjaš do četiri, ja sanjam da trčim. Kao što sam rekao, igram fudbal, stalno trčim i ja mislim dok sanjam to da ono što se desilo, da je to san, a ovo je javo, ja trčim. I onda se budiš i vidiš da ne možeš da trčiš. Znate vi šta je to za psihu? Znači, to je takav osjećaj, ono crno, tamno, nema nikog u sobi, sam si, ne možeš da hodaš. Znači, ne daj Bože da imaš pištolj ovde. Znači, samo bi uzeo pištolj i ubio bi se. Znači, u tim trenucima. To su mnogo teške stvari. To ne može da se opiše. E sad ću vam kažem zašto i šta me je držalo da se ne ubijem ili da ne uradim nešto loše sebi. Sad, znate, ja nemam niti sina, ćerku, decu, ne znam. Nemam ni kuće, neko presim imao bar kuće. Ali moram da kupim kuće. Znači, ne znam šta je, imaš brata, kao ja zbog brata ću da živim. Inače mi je i otac umro dok sam ja bio u bolnici. Ali dobro, to je druga stvar. Ja sam njemu rekao da mi nije ništa, da se ja zezam i tako to. I posle on pričao svima, on se zeza i tako da su ljudi počeli pričati da se i on... Da nije meni ništa, znaš. Mada ja sam njemu to pričao, da je bolje, ali vidite, opet je umro. Znači, posle sam i njega nešto sanjao i tako dalje. Mada, ajde, nećemo i o tome da pričamo. Znači, desile su mi se razne stvari, ali... Šta me je držalo da se ne ubijem? Sad neko će reći, ja, ne znam, devojke ili YouTube ili fanovi, kao, znaš. To je sve da vam kažem, evo, ja sad snimam ovo, ja snimam zbog vas, ali verujte mi, u tim trenucima, šta mene briga da li me neko gleda, fanovi neki, nešto. Ja sam prestao da snimam pre dve godine upravo zbog toga što me tu ništa ne znači. Znači, meni je drago što vi mene pratite i što ja vama, znači, uzajemno se pomažem, ali u suštini, to su nebitne stvari, to su gluposti. Znači, ti YouTube, to je subscriberi neki nešto, devojke kao jao... Kao, znaš, sad ti misliš, razmišljat ćeš, jao, šteta, znaš, sad, hoću da ustanem kao da bi sad imao devojke neke, ovo, ono, znaš, kola i te fore. Ja sam, ljudi moji, evo, ovo vam je istina 1/1. Jedino zbog čega se nisam zaklao kad mi je bilo loše, a telo ti priča da se zakolješ, jer ono neće više da trpi taj bol, i psihičku i fizičku bol. Jedina stvar koja me je držala je, ja se sećam kad sam radio vežbe u 14-15 godina. Ja radim vežbe na -20, ja izađem napolje. I vidim moje vršnjake koji idu kao neki grad, nešto kao. Idu da se napijaju. Piju, levo, desno. A ja gledam, i zbog toga što sam to radio, posle sam ja bio Niksa koji vežba. Nije to Niksa što vežba sad... Zato što ja vežbam, nego upravo zbog toga što sam ja radio to što moji nisu vršnjaci. Ja to radim i gledam, moji se tamo zabavljaju, a ja radim vežbe jer meni nešto priča, radi, brate, vežbe, ne znam zašto. Ja vežbe radim jer volim. Ja nisam se tad snimao, ja sam to voleo, ja sam radio, evo kao što posle ću da vam kažem i u vezi oporavka što se desilo, ali da skratim priču, znači mene je držalo samo to što meni bi bilo krivo da se ja sad ubijem. Jer kažem, pa čekaj, koji sam k, radio toliko vežbe dok su se moji svi zezali, ja sam se cimo nešto radio da bi postao neko i nešto i sad ću da se ubijem. Znači, to me je držalo. Znači, vežbanje mi je spasilo život jer sam ja, meni je jedino to ostalo u životu bilo. Šta imam, pare kao neke, kao što sam zaradio nešto, ne znam, kola ili to devojke, to je nešto ono što ljudi vole, ali ja sam se držao jer... Šta mi znači sad da se ubijem ako sam to radio? Znači, sad neću namerno da se ubijem, zato što sam to radio tad.
Da tad nisam radio vežbe, da sam pio, da sam se drogirao, ja bi se ubio odmah, šta mi znači? Ali krivo mi je što sam to radio, razumeš? I to me je držalo. Tako da to ću da vam, to mi je ono, bilo na srcu da vam kažem, znači to je ono zbog čega zdrav život i te fore. Znači zdrav život, taj možda ujede komarac, ti možda umreš, ali opet imao sam i zdrave organe i zato mislim, znači bubrezi, ja sam, urin mi je bio ljubičas bukvalno od onih lekova što su me špricali, 4 injekcije dnevno i tako dalje. Znači meni svaki organ da nije bio toliko zdrav, najverovatnije da ja to ne bi mogao, nešto bi mi se desilo, ili posle ne bi mogao da hodam ili nešto. E, da skratim priču, znači idemo dalje. Poboljšanje prvo sam osetio posle 2 meseca i 15 dana, ali bol mi onako išla od nogu, ja sam počeo da osjećam već noge ovako da pipam, ali bol mi išla na dole, onako od butine ka potkolenici i na dole se spuštala. Kako se spuštala bol, tako sam već počeo da osjećam, tako da sam posle 2 meseca nešto već imao nadu neku da nešto može da se poboljša. I jako je isto težak bol, ovo ću isto da vam ispričam, je bol tibialis, znači ispod tibialisa nerv koji ide. Kad, znači, ja se sećam, pošto sam imao veliku kosu, čupao sam se za kosu kad je počeo, znači čista mira, dung, bol iz tibialisa, to jest ispod tibialisa anterior mišića, dung. Ja sam počeo da čupam kosu, da rovem, tad nisam mogao da izdržim, počeo sam da rovem, dali su mi 2 painkillera, ja opet me bolilo. Tako da ono, nisu znali šta da rade, ali izdržao sam malo, tako da posle 5 sati je bilo dobro. Ali tu sam isto propatio i mogu da vam kažem da sam dosta plakao tamo. I to mi isto nije sramota da vam kažem, znači plakao sam dosta, to mi je isto pomagalo, ono, počnem da plačem, to mi pomaže. Onda zamislite vi, bole me leđa u isto vreme, bole me noga, neku supu sam jeo, buđavu što su mi dali i opet me boli stomak. Glava me boli, nisam spao 2 meseca i ovako se osjećam i dolazi sestra, ja se sećam, ja sam takav, dolazi sestra, dolazi sestra i nije mi gurnula injekciju. Još uvek, samo je stavila iglu ovde. Ja sam počeo da rovem, toga se sećam, znači, da kukam, znači, toliki bol, ja nisam mogao više da podnesem u nekim trenucima. Znači, kad te boli sve živo te boli. I ona je samo stavila, znači, počeo da rovem tu. I nije me sramota, znači, ko god da je bio, da li uđe doktor, mene nije sramota, ja sam uvek radio ono što mi telo kaže. Da, umalo da zaboravim, znači mogu da vam kažem i nešto što sam pisao dok sam bio, to je jedna noć isto teška posle meseci nešto, ja ovo brzo sad hoću da vam kažem, ali morat ću da vam ispišem, isto me nije sramota, možda će se neko smijati ili ne, ali da vam kažem u kom si stanju ti, da vam dokažem, da vam pokažem u kom se stanju vi nalazite u tim trenucima. Znači, evo, ovo sam pisao noću dok sam patio jedne noći, razgovor mene i njega se zove. Došao sam kod njega i bio na metar da ga dodirnem, a onda sam stao i upitao ga: jesi morao da napraviš život sa ovoliko bola i patnje? On mi odgovori pitanjem: reci ti meni, jesi li ikad u životu bio srećan? Jesam, naravno. A reci mi, jesi li ikad bio srećan, a da se pre toga za tu sreću nisi potrudio? Nisam. Da bi bio srećan, moraš da se trudiš, da radiš teške stvari i da patiš. Ko u životu više propati, više je i sreća na kraju. Ko u životu nije patio, nikad sreća neće biti. Eto zato. Znači, to sam pisao jedne noći, da vidite kako moj mozak pokušava da se nekako odupre tom bolu, da nekako... Konačno je došlo i mojih 5 minuta. Možda će nekoga ovo iznenaditi, ali ovde počinje moje uživanje. Kad sam prve noći zaspao, prve noći, tad već kad mi je bol ono prolazila, išlo na dole, znači kad je stala bol, kad sam ja prve noći zaspao, ja sam ujutru
sećam se, merili su mi pritisak i već mi je pritisak počeo da pada. Ja sam već pao, ja sam sa 87 kila pao na 61 kila, ljudi. Znači, to je od nespavanja, od bola, telo propada, umire, nema tu, tu ne može da pomogne niko. Ja sam jeo koliko sam mogao, ali nema tu, tu šanse. Znači, pritisak kad je već počeo da pada, ja sam rekao sad ću da ustanem ili nikad neću, ili ću da crknem. Znači, i rekao sam sad, rekao, pošto sam od spavanja bio jak. I prvi put kad sam pokušao, ja sednem, isto to je toliki bol u glavi, u krvotok, srce kuca 200, znači ne znaš gde se nalaziš. Pokušao sam prvo da ustanem, normalno nisam mogao, vratili su me, jako opet depresija, ceo dan razmišljaš. I treseš se ono kad su me vratili u krevet, tresem se, znači telo je u šoku, ne znam šta se dešava. Sutra rekao probam ponovo, ponovo probam, ponovo ne može. Idem ponovo, znači idem ponovo, posle, u stvari posle sam zvao ponovo, rekao idem ponovo da probam, ne, istog dana sam probao. Istog dana ja probam, drmam se i stojim na nogama, osetio sam da stojim na nogama, ali meni i kad sam seo, znači, ja ovako pipnem, znate kad pipnete leđa oko kičme, dva mišića velika ovako. Ja sam pipnuo ovako, ja osjećam kičmu. Meni je svaki mišić ovde umro. Ja osjećam kičmu, ljudi. Ja pipam kičmu, ja nikad nisam pipnuo kičmu onako. Pipaš kičmu, nema mišić ni jedan, sve je umrlo. Koliko god da trenirate, sve može da crkne za mesec dana, znači nebitno. Dobro, ako ležite. I tu koske propadaju, naročito kalcijum izlazi iz kosti. Kad nemate pritisak, zato je dobro kad ste stari da vežbate. Dobro, to već neki savjeti. Kad sam ja treći dan, ja sam spavao sva ta tri dana, znači spavao sam i još sam počeo da radim vežbe u krevetu malo. Vi ono što ste videli, one vežbe, onaj klip, to su možda zadnji neki dani. Kad sam već radio vežbe, ono dobro. I treći dan ja ustajem. A dobro je što sam imao jak triceps, triceps mi nije uopšte propao, znači ja sam se dizao, u stvari rukama sam hodao, znači rukom se dižem jer sam radio dosta propadanja i onda mi je taj pokret lagan. Znači kad imaš voker i onda samo se gurneš ovako i ustanem gore, nema potreba, on kaže da te dignem, a šta me dižeš, ja se dignem sam. Znači tricepsom se podignem, ja sam stao na noge možda 5 sekundi, onako stojim na nogama, ali vidim da mi je, stojim, znači ne, nisam se normalno pustio. Ali stojim, ljudi. Znači, taj osjećaj sreće, dete kad dobiješ, ne znam kakav je osjećaj, kažu ljudi da je to najsrećniji osjećaj, najbolje se osjećaj. Ali ta sreća moja, to je bilo, ja sam bio toliko srećan. Znao sam, čim sam tu stao, rekao, sad ne može nikad me zaustaviti. Gotovo, tu sam car, sad sam kralj. Tih 7-8 dana sam ja tu u bolnici vežbao kako hodam, onda sam posle otišao u BG, iznajmio stan i ženu koja će da mi sprema ceo dan, jer sam hteo mesec dana da vežbam, da hodam i da se vraćam, znači, u formu. Znači, već sam imao tu jedno 62-3 kila i ja sam samo hodanjem i nekim običnim babskim vežbama, te babske vežbe zovem babske zato što ono, ali te babske vežbe su jako dobro, naročito, nigde to nisam čitao, sam osetio da to treba da radim. I, znači, to je ovo, znači, te babske vežbe, ono, pomeranje gore, dole, čučnjeve nisam mogao normalno da radim, niti good morning exercise, znači, onako da se spuštaš i da se dižeš, meni su leđa propala, ja sam morao rukama da se dižem uvek. Znači, nisam mogao, sad vi ovako sad sedim i ovako da se dignem, nema šanse, znači, nego sam morao uvek rukama, jedno mesec dana, tako da se ovako i sad ako ću se dignem, ja moram rukama, jedne ruke su mi gore, ovo mi ništa nije bilo oštećeno. Ali nervi su mi se vratili potpuno, ono, posle sam imao samo, pa jedno 6 meseci nisam osjećao ovde oko tibijalisa, nisam osjećao kad ga pipneš, nisam osjećao ništa, ali mi se i to vratilo kasnije jer sam radio nešto drugo. Treba da nađeš balans između umora i kad nisi umoran, znači kad ti je lagano. Prve te vežbe su mi bile toliko teške, znači zamislite vi sad uradite vežbu tipa dižete noge sa strane ili ovako se spuštate, dižete i meni srce kuca, ja... Znači, to je taj umor, znači, verujte mi, to vam je kao da radite čučnjeve sa 100 i nešto kila, zato što telo je slabo, jako slabo, znači, ja nisam mogao da hodam, i onda polako, radio sam po 40 minuta posle, prvo sam jeo, znači, ujutru,
Ta žena mi je spremala, uvek sam jeo jaja ujutru, sad sam jeo baš po tri jaja, pre nisam. Znači, ono u bolnici, znači više proteina. Znači, jaja ujutru, pa onda oko 10. Uvek sam se dizao rano, znači sve je bilo perfektno. Znači, perfektan oporavak. U 10, znači sad vi gledate mene kako hodate, mislite to je samo tu ništa, on samo hoda vam, mislite nije to tako. Ja sam se ono baš trudio da bude to kako treba. Znači od 10, e sad nekad mogu do pola 11, nekad do 20 do 11, samo te vežbe babske sam radio. E onda kad sam počeo da radim čučnjeve, o sine, tu je oporavak odmah. Znači čučnjevi, kad radiš čučnjeve, testosteron se diže. I onda, ja sam radio sklekove na kraju, i to je ono, legneš i radiš, sve je to okej, okay, ali posle čučnjeva mi je najveći, zato što kvadriceps ti najviše treba za hodanje, donji deo leđa, dupe, znači treba, vi sad kad hodate mislite to je lako, znaš lako, jeste lako kad ideš svaki dan, ali kad legneš i kad ustaneš, prvo nemaš balans, onda sam stajao na zidu, znači ovako naslonim se na zid, pokušao da držim balans, i tako sam radio jedno mesec dana, onda sam došao kući ovde i počeo sam već da koristim štake. Mada su mi tamo u bolnici mi je rekao, evo ovo sam zaboravio da vam kažem, rekao mi je, kaže, leži ti samo, kaže, da zamislite vi save da vam da, leži ti samo, kaže, u krevet, leži ti. Znaš, pa kako ću da ustanem, kako ću, ako ću samo da ležim, ajde da ležimo svi onda. Leži ti samo, znaš. Pa sam teo da ga tražim tamo, da ga nađem, ali nema veze, možda ću sad da gledam. Kaže, leži ti samo, mnogo dobar savjet, brate, hvala ti puno za taj savjet, odličan si. Mogu da vam kažem da je to mnogo teško, znači to opet ne mogu da vam opišem koliko su to teške vežbe, ali ja sam uživao u tome, evo, još jednom kažem, uživao sam u tome, to mi je kao bodybuilding, ali ovo mi je učenje tela da hoda. Znači, to je neka stvar koju ja sam doživao, što malo ljudi će da doživi, bukvalno kod da sam se rodio ponovo, sad ja učim da hodam. Ja učim da pomeram, i svaki dan mi je bio lep, ja sam uživao. Dobro što sam imao pare od pre. Ja sam mnogo potrošio para na ovo što se sve dešavalo, ali nije mi krivo, znači, jer sam tim parama, evo, možda niste znali, znači, ja sam sa parama koje sam zaradio, zašto nisam snimao toliko? Zato što sam zaradio pare, ja sam hteo, meni je cilj uvek bio da otvorim teretanu BG, veliku, znači, ja sam zaradio te pare, ja sam tu teretanu u suštini skoro nisam baš, možda 70% od tih para sam ja dao na lečenje i te sve stvari koje sam plaćao posle. Tako da eto, znači to mi više nije cilj, ne zanima me da otvorim teretanu, imam neke druge planove, ali zato nisam snimao, ono, ja sad da YouTube mi je ono, nije toliko bitan bio posle. Najčudnija stvar, ja vam kažem da sam uživao dok sam se vraćao. Znači oni te gledaju, ja hodam sa štakama i sad oni kažu, jao jadan, kaže, znaš ono, nekima je žao, a neki vole, znaš, vidim da voli, znaš, kao vidi me neko iz teretane, kao, brate, kao, kako si, znaš, a gleda me, znaš koliko voli, znači, voli, uživa. I to isto hoću da vam kažem da su mi, hvala vama svima koji ste mi pisali, brate, izdrži ovo, ono, sve to lepo. Ali meni je najlepše bilo kad meni loš komentar neki dođe, ako, kaže, to mu i treba sad da vidi malo, znaš, ovo, ono, Neću da pričam što su mi još gore pričali, umri, mamuti, te fore. Ali taj kad mi napiše umri, mamuti, a ja idem sa štakama, ja automatski idem bolje duplo. Znači, hvala, evo sad kažem, hvala tebi, brate, što si mi pisao umri, hvala ti puno. Znači, evo sad ako gledaš, mnogo ti hvala. Nisam hteo ni od koga da tražim pomoć, jer kao što sam rekao, sam sam u ovome, takav sam individualista, tako da nisam tražio ni od koga pomoć. Tražio sam još neke skalamerije koje mogu da mi pomognu. Našao sam za kičmu mnogo dobru stvar, inverzioni stoj, o tome ću možda pravi nekad klip. To je jako dobro za kičmu. Mislim, nije dobro ovako ako si normalan, ali ako već imaš neke probleme sa kičmom, nervima, mnogo dobra stvar, inverzioni stoj. To sam koristio. Ja sam u januaru dizao 100 kila na čučnju 10 puta. Evo, ako ne verujete meni, pitajte u teretani u Jagodini. 100 kila 10 puta sam podigao. Znači, vratio sam se, imao sam 82 kila. Znači, za koliko 4-5 meseci sam se ja vratio. Nisam bio isti normalno kao pre. Niti u snazi. Bio sam, ono, ali 100 kila sam dizao 10 puta. I sad zamislite vi, najsmješnije bilo, ljudi u teretani vežbaju, koji su me gledali da sam u krevetu, invalid. Ja sam u januaru dizao više nego što su oni dizali normalni. Tu možete da vidite kako ljudi, tu je meni, evo tako kad uđem u teretanu, kako ljudi vežbaju, nemaju veze sa životom.
Znači, a ja koji sam nepokretan, dođem i dižem 100 kila 10 puta za 5 meseci. Posle toga, znači, nakon januara, meni padne na pamet ovo, nisam morao da radim, mislim, ne znam. Tad nisam ni mislio da ću se vraćati na YouTube, moram da budem, znači, neko bi snimao taj oporava kako sam ja najbolji, kako ja dobro radim. Ali možete da vidite, tu meni uopšte nije bitno više da mi vi pričate ja sam kao dobar, ja sam ovo ono. Ja sam radio neke operacije, pošto sam imao ožiljke, tako da sam išao na plastične neke operacije da mi seku te ožiljke i tako dalje. I tu je postao neki problem, tako da posle tih ožiljaka ja nisam smeo da radim vežbe ništa za dole, a onda sam prestao da radim i nisam išao u teretanu. Ovde sam dizao, imao sam neke bučice malo. Ali opet sam morao u kreve da budem i opet sam od 82 kila pao na 70 možda posle mesec i po dana. Jer ne da mi se desilo samo to, znači neke komplikacije sa tim sečenjima dole, pa sam išao na još jednu operaciju. Znači išao sam na dve operacije za to i onda iz čista mira počne da me boli slepo crevo. Mene nikad nije bolo slepo crevo, valjda zbog toga, mislim ovo je bro science što ću sada kažem. Ali ono, kad sam imao nesreću, imao sam 87 kila, onda sam pao na 61, pa sam onda na 82, pa od 82 na 70. I onda kad sam počeo posle, znači od ovog da se oporavim od tih nekih operacija, ja se vratim na 75, znači malo, i onda možda creva skupljaju se, šire se, skupljaju se, to je veliki pritisak na organizam. Čudo za godinu dana, tako ti ideš gore dole, jako nezdravo. I onda mi je slepo crevo, znači bilo pri pucanju. Nikad nisam imao problema, najvjerojatnije da mi se to nije desilo, ne bi imao problema nikad sa slepim crevom, mislim, ne zna se, ali ono, malo verovatno, tako da sam operisao slepo crevo i tu isto nisam mogao da jedem, pa opet, mršavi opet, pa neki bronhitis posle. Znači imao sam neke gluposti, ali sve, znači zbog toga što mi se desilo i konačno sad mogu da kažem da sam ono, normalan, trenutno, da mi ništa ne fali. U bolnici dok sam bio, mnogi su mi pisali kao jao, jadan, neće da ima mišiće i tako to. Još je, znači da vam kažem ovo, mene je toliko boleo za mišiće. Znaš koliko me briga bilo za mišiće? Znači to je bilo za mene špansko selo. Da li ću ja da imam mišiće ili neću? Mišići su, ja da hoću toliko mišiće, ja bi se špricao još u 18 godina. Nemam ništa protiv špricanja, znači imao sam slike kolemana još, kad ljudi ovi nisu ni znali šta je. Ali ja da sam toliko opterećen mišićima, ja bi se špricao tad. Ne znači da neću, ili da, ali nemam ništa protiv ljudi koji se špricaju, ali malo mi je bilo smešno kad su mi ljudi pisali kao ja, brate, izgubit ćeš mišiće, znaš koliko me briga za mišiće, sine. To mi je toliko, znači, samo da prestane bol. Prvo je bilo da prestane bol, drugo da hodam. Kad sam sve to uradio, sad već mogu da mislim o mišićima. Dokazao sam da to što sam radio ceo život nije uzalud. I zato što vam pričam ovo da radite, da se trudite da budete bolja verzija sebe, nije uzalud. Može kad tada da vam pomogne. Naravno da me neko ubije sad sa pijuk u glavu, normalno da bi umro. Ali ako me zakači da mogu da preživim, onda će ovo što ste radili do sad i pomoći. Znači znao sam, što sam znao za ishranu, sve što znam kako čovjek da doda mišiće, kako da smrša, to sam koristio. Još sam neke stvari naučio, ali... Znači, sad, koje pouke ćete vi izvući iz svega ovoga, ne znam, ja sam hteo da vam kažem šta sam ja izvukao, ali bolje da vi izvučete neku pouku i da možda to što se meni desilo, probajte da se ne desi vama, mada ne možete nikako, sad vi mogu da vam dam savjet da se čuvate, neću da vam dam uopšte savjet da se čuvate, radite ono što volite, uvek, nema tu savjet da se vi čuvate, kola ako vas ubiju, ubiju vas, nema tu, mene sad možda ubiju kad izađem napolje. Znači, nema tu da se čuvaš, nikako ne možeš. I to je to. Hvala što ste gledali ovaj, nije klip, ovo je dokumentarac neki manji o moje nesreći. I vidimo se u nekom od narednih klipova.